jabuani, da. Da. E, o tome se radi. Ja napravim tamo onaj, kako se svi daju za ponešto, za onaj pasulj. Za kuvano, da. Za kuvano, ostane za petoro ljudi, ja dam petoro ljudi. Razumeš? I petoro ljudi se ubije. Naravno, razumeš? Pogotovo pa kad se prave ta kuvana jala, uvek će ti, brate, ostati. Tako je. Ali ovaj, i uvek ću da dam. Ali prvo ovi što su dali. Naravno. Razumeš? A ne ti me i tu dolaziš, uzimaš, piti, još se ti naljutiš kao kad ti ne dam. Mrš! Da. Ja zato, ja vičem. A sinoć? Ja javno vičem, vidite, jedite pikac. Da. Ali nemam osjeć, nemam obzira, kapiraš, boli me kurac. Druga stvar, brale Miljane, ovima veš, što nisi nasila pereš veš? Pa imala i za cigare i sve. Druže, ne radite ništa, tu vrišite po gajbi. Niti učestvujete u programu, niti ste vredni kurca, druže. Ja juče, ožda, čuš moj jučerašnji dan ovdje, na nekim leđima. Ja sam juče čistila WC, čistila dnevnu sobu. Da, vidio sam. Imala debatu, imala žurku. Uviđenje. Ja sam ovdje na poslu u 3 smene bila, za razliku od svih niko i leže. Jeste. A jeste, brate. A jeste, znaš. Meni mozak mora da radi ovdje 27 sati dnevno. To sam juče rekao baš u pušioni, Tarsi. Idi čisti, druže, idi pi... O, pušiona, ona! Druže, ja se gadim ono da uću. To mi je najgadnije. A kad god dođe Džeho, majš se uče, o, uđi pušionu, ja, sad će da dobije napušavanje kad dođe Džeho. Jezivo. Ovaj, šta sam te da ti kažem, uče kažem Terzi baš u pušioni, rekao, znate, ovi što su neaktivni, što ni za stolom i što leže po ceo dan, ja bi to sve izbacio bez 50.000 da plati, samo da nisu ovdje. Da. A dobro, mora da se popuni 100. Ma, ajde bre. A i Lakić mi isto juče priča za Mariju, kaže, došla, tražila mu pasu, taj što je Lady pravila prošle nedelje, nemam pojma. Ivan ušao posle 2 dana, ona napušava Lakić. A isto je bilo, nemam šta da jedem. Čuo sam kad je rekao u kuhinji, kao ovi što su. Su ustali tamo svi? Jesu ustali tamo svi? Evo sad sam ih svi odigo, svi spavili. Samo Šak je ustao da puši. A koliko je sati? Šta, si mi je bio nervozan kupas. 5.12, 3.12, šta? Si mi je bio nervozan kupas. Što? Da, baš je bio. Budi mi ko sinoć blizu. Nema, ja ne grešim sa ustajanjem. Jesi šans. Otvorio prozor? Ja u minutu ustajem. Nema šanse da ne ustajem. Ja ti je bufufu od Anđela. A Anđela nije loš lik da ti kažem odmah. Ko? Ovo je Anđela. Meni je Anđela top. Da, da, baš i ponašanje i sve. Baš mi je kulturica i šmekirica. I baš mi je ono, brate. Jeste, zna da se ponašam. Baš zna da se ponašam, da. Baš mi je ono to. A, ugasili su me sa ovom posljednjom raspravom, oni matak. Ko je šta rekli, ko kazali... Ma to me gase svi živi, druže. To me, nijedna tema me ne interesuje, verujem. Kad je Usta Đedović i kaže to, niko živ ne može da kaže šta je pokazao, ko je šta uradio, vamo tamo. A znaš što ti mene ne zanima nijedna tema? Zato što ja su kao nešto da kažem za stolom, da komentarišem. Ne, za bilo šta. Za lupom, za odnose te po kući i to. Ja, lupam, sad ćemo ti i ja da se popičkamo. I sad će nas da komentariš uz stolom, a ti ja ćemo se pomerimo 5 minuta odmah nakon tog sastanka ili odmah. I šta? I onda ovaj pljuno pomo, ovaj ponovi, niko, i ko je to? I niko nikad nije upravo. A svi ljudi drugi što to naknadno komentarišu, da bi oni nešto rekli, oni jeste. Ne znaju šta misle, ni šta ne misle. A ovi što negiraju da neće više ništa biti nikada, oni se opet po sebi popišaju. Tako je. Znaš kao, to je to, gotovo je. Nema da mi uopšte, znači, prilazi negativna energija. Pozdrav, da se nosi. Pozdrav. Ne, ljudski je praštati i ovdje ne možeš da pobegneš. Pozdrav, sve ožiljke. Koji imaju ožiljke, a? Ma ovdje, brate, normalno, druže. Ti se popičkaš s nekim pa se tuši još pored njega. To moraš da uđeš, pa ja spavam pored Lakića ovoliko glavu od glave, ja ne pričam s njim mjesec dana. Ajste, to ti kažeš. Ste vidjeli što on nosa majčici na stvari, ovaj. To je kad nekog mrziš. Kriminal. Znam kriminal, brate. Ti prošlo ovo na... od kanestena? Pa povlači mi se, ali nije mi skroz prošlo. Moraj monitor da se digne, ne vredi. Ma ja sam, kao meni se koža raspada, druže. Znaš, koža ti je... Meni isto strah od toga, ja sam... Koža je najveći organ, druže. Meni se koža raspada, ne raspada, nego... Prvo mi je suva, to, svima je suva i bela, to mi se svi žale. Svima se pruta do ove vode. Ekcema, alergija. Ma nemam šta nemam, evo veri. Ja pre 5 godina nema koju kožnu bolest nisam imao na pripremu. A znaš da ja, Bože me oprosti. Bože me oprosti isto. 7. dan upadnem, to jest ne upadnem u depresiju, nego neko psihički padnem i sve mi izađe na kožu. Da će da se... Nervni sistem, šta li je, brate? Ali meni je i ovaj, brate, doktor jedan da neko baš da mi je koža baš ono...